jedno plavo, jedno crveno, jedno žuto. Bude. Pa meni je baš neprijatno odgovor onako pitanja kad vidimo sebi u trećem licu, tako da ću to samo da preskočim, pa to ono, što mi je najbitnije da se razjasni, trap nije nešto odvojeno od repa, trap je podžan repa, isto kao što je bio i boom bap i bilo šta tog tipa, tako da ja sam definitivno rap, a sa Matricom volim da eksperimentišem, da li će to biti elemenata tubu folka, da li će to biti trap, ja imam Matrice stvarno u raznim stilovima, tako da rap je moja muzika. Definitivno radim muziku za sve, a to ko je moja publika u kom trenutku je neki ovako standardni put do popularnosti, rekla bih, izvođača. Pa mislim onako da se od prvog spota do poslednjeg ovog sad baš vidi koliko mi je to bitno i da se to previše potencira u mojoj muzici. Moja ekipa je BFOđ i to su Olga i Maja, to je moja ekipa od samog početka i bit će zauvek. Pa njima bih rekla samo da konačno dolazimo u Sloveniju, pošto je dosta njih pitalo kad ćemo već jednom doći u Ljubljanu. A to što ćemo imati konačno koncert u Sloveniji mi znači da je jednostavno naša priča se širi i raste, pošto su stvoreni uslovi da odemo i dalje od ovog užeg dela Balkana. Mislim, bitno mi je da ne budem alternativa, bitno mi je stvarno da bude mainstream, ali u isto vrijeme i da to ne bude onako po nekom šablonu. Tako da verovatno mi jeste bitna ta distinkcija, trudim se da neki svoj stil prilagodim popularnoj muzici, da se tako nekako napravi nešto što može da sluša većina, a da ne bude ono kliše. Pa muzički je apsolutno ono najveći idol koji utjecao uopšte na mene da počnem da repujem je Džus i Gucci Mane. Pop je meni stvarno suštinski onako jedan trash žan, nebitan, ne motiviše me ni na šta, a turbo folk mi je stvarno jedan ozbiljan gasijerski žan i mislim da je to neka tradicija koja treba se neguje, koja je dobra i koja treba se meša sa repom dosta i da tako nastaje budućnost. Turbo folk me je natjerao. Mislim, isto pitanje, ono, ne volim da dajem definicije u intervjuima, stvari koje su previše očigledno objašnjene u mojim pesmama i mislim da se time nekako, ono, da se kvari fora, brate. Eto, tako ću se izraziti. Apsolutno, ne mislim da moja muzika igra ulogu u borbi protiv kapitalizma. Mislim, jedino u čemu igra ulogu, što meni dosta znači, je u nekoj borbi za malo veću otvorenost, za nekako, za veće samopouzdanje. Ljudi koji su jednostavno ubeđeni stalno da su njihovi izbori loši, da postoji objektivno dobro i loše, da jednostavno da je nešto što pripada tvojoj subkulturi ili tvojom nekom društvu i okruženju, da je to kao samo po sebi loše, a bez toga uopšte se preispita ono šta je druga strana, koliko to ima, koliko to ima težinu i vrednost, tako neko mišljenje, tako da mislim da u tome igra ulogu preispitivanje nekih ovako a priori datih stvari. Sistem jedino moguće promeniti unutra, zato što ne postoji ljudi koji su van sistema, tako da jedino ako će vanzemaljci da ga promene, moguće je promeniti ga izvan njega, ali ovako je jedin način. Znači, najbitnija moja poruka u tom kontekstu je nemojte budite žene, budite što više kao vaši drugari iz okruženja. Sve dobre osobine koje su te kao podeljene osobine pri rođenju, ovo su muške osobine, ovo su ženske osobine, znači dobre osobine su muške, pokušajte da što više se vodite njima i to je jedini put. Mislim da se neke ružne osobine, naravno ružne po tacima navoda, bilo kakve ekstremne osobine ili neke tako koje nisu baš moralno
najpodobnije. Mislim da se one nisu promenile od pre, nego se ono što se zapravo promenilo je iskrenost i otvorenost pri svemu tome. Tako da to što pre ljudi nisu imali više uslova da budu, da biraju hedonizam onako svesno, to nije ništa pozitivno vezano za staro vreme. A danas je to najbitnija stvar. Najbitnija stvar u svemu ovome je samo otvorenost, otvorenost, otvorenost. A onda tek ide rasprava dalje. Znači, to je već pitanje na koje sam dala prošli odgovor. Ne možeš da se praviš da sistem ne postoji oko tebe. Ti jednostavno, ja imam potrebu da izdominiram i ovom sistemu na bilo koji način, koji mogu, na koji vidim svoj put da izdominiram. Uvek želim bolje za sebe i za ljude oko sebe i to je moj neki primarni razlog zašto mislim da treba da napreduje uređenje sveta. Pa, naravno, ono, bitne su za jedan ozbiljan gasterski period, jedan deo mojih pesama je samo posvećen 100% tom rave načinu života i gasiranju, izlazcima, zezanju. Mislim da svako koga to iole privlači i kome to deluje zanimljivo, treba da proba i treba, brate, da se zezna sa raznim stvarima, a svako od koga to bude na neki način jače, ko ne može posle da izađe na kraj sa nekim zavisnostima ili šta znam, to je prirodna selekcija, nažalost, i nemam sažaljenja. Tračara na strani, to su vjerojatno ovi tabloidi. Mislim da ljudi koji su onako duboko u tome i o kojima se piše i priča i to, mislim da su oni apsolutno svesno ušli u to i da su sami jednostavno platili tu cenu popularnosti na taj način. Meni je to ono apsolutno katastrofa, brate, i ne, apsolutno bih popizdala da mi se neko meša u privatan život na taj način. Meni jednostavno show business nije nešto zbog čega sam počela se bavim rapom, već kao neki razlozi koje ja smatram onako dosta većim u životu, a ovo cena popularnosti koju plaćam jednostavno mi je apsolutno, trenutno je na dovoljnom, u balansu nekom dovoljnom i ne bih išla dalje što se toga tiče, znači to mi je katastrofa totalno. Ništa se nije previše bitno promenilo zato što ljudi koji me okružuju sada su ljudi koji su mi jako bliski i pre nego što sam bila popularna, tako da je meni delo da je sve isto. Znači, jedina stvar koja mislim je stvarno sitnica koja se promenila je to da ne možeš nigde da ideš bez da te dosta ljudi prepozna ili traži slika, još to stvarno nemam ništa protiv toga. Mislim da Srbiji treba isto što treba i celom ostatku sveta, znači nikad ne bih tako izdvajala, ovoj zemlji treba ovo, ovo je loše, ovo, znači u svim je apsolutno isto loše, što je samo posledica toga na kom smo nekako nivou trenutno ovako kao globalno, kao ljudi. Ne, nisam sigurna ono, šta je to što treba Srbiji, treba joj pod jedan neko udruženje u balkanskom regionu, a nakon toga i neka jednostavno malo jača svetska politika.